7654321. Dobrodošli, prijatelji, u novi vlog. To neko sjebo, mamu mu, je? Aj, izvadim iz kofera ključ. Sad vidi, zatvoren kofer, dobro? Sigurno. Zdravo, zdravo. Ne znam šta se dešava s kamerom, iskreno. Ima nekih bugova. Kanta od GoPro-a, brate. Košta 500 evra, ne radi nikako. Uglavnom, ljudi. Klisa, najlon. Temerinski most, samo OG fanovi će znati ovaj deo, neće znati, nego će prepoznati, zato što smo nekad dano, malo te ne, skoro svaki video je započinjao baš ovdje, ovdje sam počeo, došli novi video. Znači, ne smo odrašli, samo ja će ovdje počinjao na ovom mostu, ne znam zašto, ono kad god sam išao u grad, dođe negdje do ovdje, da tu upalim kameru, tu upalim, ne znam zašto, ali pa, tako je bilo. Nadam se da se neko sjeća tih lepih vremena. Ti. Onaj zemljak ostao iza skroz. Vidi ga. E, ona je približena sa spensu, brate. Tu bi negdje trebalo da bude održano. Održano je skup. Pa da vidim, uj, ima nekog naroda. Nima, hoće li biti 50 motora? Hoće li biti 50 motora? Ja njemu, što? Gdje Afriku, a? A? Šta? Ovaj desno mi je... Koji? Ovo? Ne. A ovaj desno, Harley? Što radi ovaj? A budala. Nemojte raditi defilema, majke vam. Alo! Što stanje malo? N-
ne znam, cool je ovaj deo, brate, kad okolo svi vade telefone i snimaju. Znači da vole vidjeti. Otvore da vole vidjeti, znaš. Kad ulazi veliki broj motorista okupio, stvarno, to mi se sviđa, to mi je drago. I sam ne čuo što je rekao, ali ajde. Ja sam bio. A? Ja sam bio. Aha. Da, mene snima. A Buras vidi najlepši motor na ovom, mora snima. Šta oni blinkaju tamo, brat? Prošili jedno 3-4 sata smo sa Dačićem kužali nekako tamo. Sad je uhvatio drugu žrtvu da nego drugog stvara, pošto nama je ispričao sve što je mogao, bukvalno. Zaboravio sam i mater i čaču od kad sam ovdje. Šalim se, dobar šić, da idemo sad se umavimo, sjajimo, da beđemo što pre. Jel trebate iskoristiti priliku kad on gdje nekog drugog da se na njemu pozdraviti i da pobinu njega? Nema druge. E, šić, da. Idemo, vidimo se. Hvala ti što. Živ bio. Nemoj šta zameriti. Ćao. Javi se kad budeš tu, brate. Kad budemo imali više vremena. Ajde. Ili kad ja budem dolazi za Beograd od ponedjeljka možda. Pa kad je od ponedjeljka. To mi je, brate, vozi. Jedna mi je već odletala. I kaže brate da pogodio njega iza na autoput. Dobro. Da. Znači ovo otpadne sad pa sad. Da, a okej. Okay. Evo nas ljudi, vraćamo se, eto vidjeli ste, zvanično smo sad zatvorili sezonu, to je to od vožnje za ovu godinu što se nas tiče, šalim se, ali čini mi se imao mali problem sa Hondom. Da, crklo je, izgleda, čini mi se, to je crkava, jedina stvar koja na Hondi možda se pokvari, to je regler, to je, to im je fabrička boljka svakoj Hondi, regler, tako da, čini mi se toga. Gasio mi se motor, nisam mogao da ga upalim na dugme, morao sam na gurku, tako da izgleda, ili je crko akumulator, ili je otišao akumulator, ili regler. To ćemo morati sad da ispitamo, nadam se da ćemo sad moći da upalimo, a sad ćemo to i da vidimo odmah. Evo, bez laži, bez prevara. Držimo monet. Nećemo monet. Držimo monet. Opa, popravilo se samo.
Ajde. Opa, bro. Bro, baci pet. Bro. E, bro, bro. Ćao, ćao. Okej, okej. Ovo mi zapravo treba s vremena na vrijeme. Ovo mi zapravo s vremena na vrijeme treba, to je da kad mi onako malo padne motivacija, da negdje sretnem brda vas i da mi zapravo vratite volju i veru i motivaciju sa tim vašim ED si legendo, šta ima, kako, skoliko će, odlično radiš, što radiš, samo nastavi, bukvalno, eto, toliko, malo tog vašeg meni da dosta snage da nastavim i dalje. Jevi ga, desi se svakome da ono vremenom malo izgubi koncentraciju, motivaciju i ostalo. Jebi ga, ljudi smo, brate, dešava se sve to. Ali eto, tu stan da vi, kako zove, da mi vratite to sve. Vaše, što bi se reklo, vaše malo meni znači mnogo. Ima i pesma. To je malo meni znači... Okej, znam da ne volite da pevam narodnjake. Ali šta da se radi kad me zavoza tako zbog vas. Uglavnom, to je to, vidjeli ste to je bilo zatvaranje motosezone, zvanično ili nezvanično, kako za koga, ja ću svakako nastaviti da vozim i dalje. Šta još, da, nastavit ću da vozim i dalje, ali eto, ovo je bilo čisto, ako malo da se okupimo, da se podružimo, da se vidimo, popričamo, slikamo i sve to što ide u sto, uglavnom. Čekaj, gdje ja idem, To je bilo to za ovaj put. Nadam se da vam se svidjelo, ukoliko jeste, već ono ne moram ni da ponavljam, znate svi što treba se radi. Lajkujte video, ovdje red, ima ovako lajk. Onda prijavite se, to u crvenu dugačku piše pridruži se, pretplati se ili subscribe, kako, zavisi odakle ste, šta ste, na kolom je jeziku Google. I onda je već možda to manje više to, onda ste uradili sve što treba. I da, naravno, komentar neki koji bi mnogo značio, šta god napišete komentar meni znači, zato što vidim, vi preko klipova mene upoznate, a ja želim da upoznam malo više, malo bolje i vas, tako da napišite zašto ste vi to počeli da pratite kanal, ta je to bila prekretnica, posle kog klipa ste zapratili, da li se sećate zapravo, znači, da li ste zapratili zbog nekog određenog klipa ili zbog više klipova, to bi volio da znam. Da napišite šta vi vozite, odakle ste to, da se malo bolje upoznamo, kao što rekao, vi mene znate preko klipova, a želim ja vas malo bolje upoznam, da vidim kakvi me to ljudi prate i zbog čega. Tintin. Ja želim da upoznam svoje pratitelje, šta je tu loše, šta je to čudno, okej, čudno je to što to niko od ovih naših youtuberčića, kako se zove, ne radi, to je čudno, verujem da niste navikli, zato što u principu manje više sve borivo za gledalce biti samo pregledi i komentari, ali mene zapravo stvarno to zanima da čujem šta vi vozite, odakle ste, kad ste počeli, tome slično, tako da, ako tražim puno jebiga, ne znam šta bi vam rekao. Kako sam se zajemo. Tako da ovo je sad stvarno kraj. Toliko za ovaj put, do sljedećeg puta vozite opremu, nosite opremu i vidimo se na drumu i naravno na YouTube kanalu Motoraš ako si prijatelj njega. Ćao!